Gospodine Lutovac, kako vidite izlaz iz ove pozicije, šta očekujete od mitinga koji će biti u nedelju? Pa, mi smo izneli zahtev poništavanja izbora. Taj zahtev može da se ispuni jedino ukoliko uspemo da motivišemo ljude da izađu i da podrže taj zahtev. Dakle, taj zahtev neće imati snagu ukoliko nema ljudi koji će podržati to. Prema tome, ono što je neophodno jeste da se napravi jedan društveni front koji će okupiti i mlade koji dolaze ovde, i političare, i građane čije glasove branimo, odnosno čiju izbornu volju branimo. Ovde se ne radi o tome da su povređena neka pojedinačna prava, ovde se radi o sistematskoj krađi. Ovde se radi o tome da zaustavimo najzad da se to više ne dešava u Srbiji. I zato mi tražimo poništavanje izbora. Da bismo u tome uspeli, moramo da napravimo taj široki društveni front. Ja se iskreno nadam da će se omasoviti ponovo, da će ljudi ponovo doći da podrže te naše zahteve, jer to su zahtevi u ime građana. To su zahtevi koji se tiču svih nas. I to su zahtevi koji bi trebalo da menjaju društvo, da to bude prvi korak ka promeni društva, da najzad imamo slobodne i poštene izbore. Oni su uhvaćeni sa rukom u džepu, uhvaćeni su u krađi i to ne sme da se toleriše. To mora da bude razlog da se sve iz korena menja. Jer institucije na koje se neki pozivaju, institucije da rade svoj posao, pa one da su radile svoj posao, mi ne bismo došli u ovu situaciju. Upravo što nisu radile svoj posao, upravo što su bile deo zajedničkog organizovanog plana da se vrši ta pljačka, mi smo i došli u ovu situaciju. Premijerka Brnabić večeras kaže da čak i da su tačni vaši navodi, navodi vaše koalicije o neregularnostima na biračkim mestima i u Beogradu i drugde, a ona kaže nisu, ni to nije tačno, ali čak i da je to tačno, to nije dovoljno po njenim rečima da bi se preokrenuo rezultat, nikako ne u Republici, gde je, kaže, milion glasova razlike, ali čak i u Beogradu, kako ona tvrdi. Dakle, to ne tvrdi samo naša koalicija. To tvrde i nezavisni posmatrači koje je država Srbija pozvala da budu posmatrači. Ako vidite njihove izjave da su rekli da tako nešto nigde na svetu nisu videli, onda ona bi morala malo da povede računa o tome šta govori. Druga stvar, koja je to mera dozvoljene krađe? Šta to znači nije dovoljno, nije previše bilo neregularnosti? Kolika je ta mera neregularnosti koja je dozvoljena? Kolika je ta krađa koja je u redu i ne treba da se obaziremo na nju? Znači, ono što je otkriveno samo je vrh ledenog brega onoga što je urađeno. I CRTA i drug je našla i statističkim metodama otvrdila da je to sistemski rađeno, da je to organizovano rađeno i da to jeste ključni razlog da se izbori ponište. Ali evo i ambasador Hill je rekao, citiraću, da se raduje budućoj saradnji sa novom vladom, doduše rekao i da očekuje da će biti objašnjene i otklonjene nepravilnosti koje su uočene, ali očigledno je to bila čestitka, odobrenje, da tako kažem, na neki način pobednicima izbora. Dakle, ja želim ambasadoru Hillu da čestita pravoj vladi koja će doći posle slobodnih, poštenih izbora, posle poništavanja ovih pokradenih izbora. Mislim da bi to bilo dobro i lekovito za samu Srbiju i njene građane, a i za naše odnose između Amerike i Srbije.